Pa mi prvo da kažem da smo imali prvo poluvreme strašnu odbranu i raspoloženog Mirka na golu, tako da Vardar nije imao mnogo šanse, a u drugom poluvremenu Vardar je dokazao da je veoma jaka ekipa i veoma nezgodna ekipa, tu razliku su brzo stigli. Mi smo malo popustili u odbrani, ali zato smo igrali fantastičan napad i kasnije na kraju drugog poluvremena smo vratili tu neku igru u odbrani, što je mislim i zaslužena pobjeda. Ne možemo biti nezadovoljni, možda je moglo biti više razlike, ali dobiti Vardara u Skoplju stvarno je fantastičan rezultat. Moram da čestitam Skoplju i atmosferi koju su napravili, Vardaru i igračima na fair playu. I ovo je prvo poluvreme, u subotu ćemo čekati Vardar kući i onda ćemo vidjeti, bit će teško i kod kuće. Nema tu nekih mnogo iznenađenja, mislim da su sve karte otvorene, odlučivat će ko bolje bude koncentrisan taj dan. Mi ne bježimo od uloge favorita, ali svaka utakmica zahtjeva da dokažeš tu ulogu i mi stvarno imamo, kažem, ne bježimo od kvalitete naše, ali svaka utakmica 100% i onda ne izostaje rezultat.